Osim priliva 150 miliona dinara iz državne u gradsku kasu, povećeni su i prihodi poreza iz različitih kategorija, pa se taj višak novca sada raspodeljuje kako za završetak započetih investicija, tako i za rešavanje umeđu vremenu iskrslih problema. 111,6 miliona dinara je veća odluka od osnovne odluke, dakle 4 milijarde 227 miliona dinara je sada ukupna. Ukupan budžet grada Čačka, projektovali smo dodatih oko 20 miliona dinara od raznih vidova poreza, kao takođe negde oko 50 miliona dinara dodatnih prihoda od prodaje imovine, odnosno zemljišta, kao i 21 milion dinara prihoda od dobiti javnih preduzeća koje treba da se uplate u gradsku kasu. U budžet se neće sliti planiranih 49 miliona dinara od poreza na zarade, jer dve nemačke firme neće početi sa radom pre poslednje kvartala ove godine. Neće biti utrošeno 25 miliona dinara planiranih za izgradnju zgrade Centra za socijalni rad, jer su vlasnici parcele povukli prethodno datu saglasnost. Najveći deo novca za infrastrukturne projekte biće upotrebljen za rešavanje, rečeno je, akutnih problema. Rebalansom budžeta smo predvideli značajna finansijska sredstva za rešavanje i projektno-tehničke dokumentacije, ali i izvođenja radova na rešavanju problema u ulici 66 u mesnoj zajednici Atenica. Takođe, 1,5 milion dinara planirano je za nabavku pumpi za rešavanje problema plavljenja u Beogradskoj ulici ispod podvožnjaka, takođe nabavku pumpi za ulicu Đakona Vakuma, dakle jedan celovito rešavanje problema u ulici 66 i uopšte u Atenici i celog dela do Trnavske reke. Osnovne i srednje škole rebalansom će dobiti još po 7 milijuna dinara za tekuće popravke, a izdvojen je novac za opremanje nekoliko kabineta, među kojima i učionice za dualno obrazovanje u mašinsko-saobraćajnoj školi. Više od 20 milijuna dinara za infrastrukturno opremanje, završetak infrastrukturnog opremanja poslovne zone u Preljini, nastavak radova u poslovnoj zoni u Konjevićima, saobraćajnice, svega onoga što se dešava. U toku su radovi u vrednosti od 35 miliona dinara na opremanju na izgradnji putne infrastrukture sa pratećom komunalnom infrastrukturom u industrijskoj zoni u Konjevićima. Ono što nedostaje da se kompletno opremi infrastrukturno poslovna zona u Preljini jeste izgradnja jednog dela atmosferske kanalizacije prečnika FI 800, otprilike od kružnog toka do ovog uključenja ka hipodromu, tako da će, kažem, do kraja ove godine industrijska zona u Preljini biti apsolutno potpuno infrastrukturno opremljena. Istaknuto je da je dodatnih 4 miliona dinara opredeljeno za izgradnju vrtića Poletarac u centru grada, a 5,5 miliona dinara za opremanje fiskulturne sale namenjene polaznicima ustanove Zračak i škole 1. novembar. Ponavljam da je budžet stabilan, da grad isplaćuje sve svoje obaveze, dodatna sredstva nas samo stimulišu i nadamo se da ćemo već u narednoj godini, dakle ovo je, siguran sam, jedini rebalans koji će biti u ovoj 2018. godini, da ćemo sve ove aktivnosti do kraja godine završiti i da ćemo već početkom decembra ući u izradu i u predlog budžeta za 2019. godinu. Izdvajamo podatak da je za nabavku protivgradnih raketa opredeljeno još 3,7 miliona dinara. Na sednici veća, osim ostalog, prihvaćen je zahtev autoprevoza da za 10% poveće cene prevoza, i to u gradskom od 3 do 5 dinara i prigradskom od 5 do 10 dinara. Obrazloženo je da cene nisu menjene već 6 godina.